Nakon predstave Ljubav i padeži stiže nam nova predstava koja se zove Ljubav i beba. Pisac, reditelj, ali i glumac u toj istoj predstavi je moj naredni gost, Francuz u Beogradu. Njegovo ime je Arno Amber i pričat ćemo malo otkud on ovde kod nas i zašto mu se Srbija toliko dopala. Dobar dan i dobrodošao. Hvala. Hvala što si danas moj gost i što ćemo najaviti novu predstavu koja nam stiže 25. oktobra. Da. Ili tako? Da. Kažu da je bolja nego Ljubav i padež. Pa da. Iz kog razloga? Pa više sam matur za pisanje i bolja zato što ima komedija, ali ima i drama, onda ima i oboje sad i onda više znam i kako je ovde i više je prilonje zbog toga. Šta si sve naučio tokom ovih 7 godina koliko već živiš u Srbiji? Volela bih samo kratko da se vratim na to kako si ti uopšte došao ovde kod nas za one gledaoce koji te možda sada prvi put slušaju. Pa na kratko sad kažem, mislim, to je sudbina, ne mogu da kažem ništa drugačije. Ja sam bio backpackom, nisam odlučio da idem ovde, pa sam putovao po Balkanu, pa svidio mi se jedan dan, dva dana, pa manje malo po malo, sad 7 godina. I to je bio sudbina, zato što pre toga ništa nije bilo super, a kad sam došao u Beograd, sve je bilo dobro za mene. Mislim, je radio neki show, imao sam puno ljudi i našao sam posao brzo, to je bio kao Serbian dream. Srpski san, što bih rekla. Pazi, svi odavde hoće da idu u inostranstvo, ti si došao kod nas. Ali nisam odlučio odavde, samo odavde sam slušao kako i šta i to je to. Šta ti se najviše dopada u Srbiji? Pa još uvek atmosfera, ljudi i ne znam, ima nešto, energija je najbitnija ovde i prija mi baš. Koliko se mi razlikujemo od Francuza? Sad ne mogu da znam više ovde. Čekaj, Srpkinja od Francuskinja. Srpkinja od Francuskinja. Pazite šta ću da kažeš. Na prvi pogled je lakše da priča sa Srpkinjom, ali sa vremenom je teško, ima distanca. Francuskinja ima malo distanca, ali... Kad se uđe u komunikaciju, onda je mnogo lakše, ovdje je obrnuto. Da, lakše posle, onda to je. Jel si našao neku devojku ovdje kod nas? Pa našao sam i raskinuli smo i to se dešava. Pa ko će biti neka predstava na tu temu? Ljubav i raskid na kraju. Ljubav i raskid, da. Pa uvek stavim nešto na predstave, ali ne sve. Dakle, ipak ovo nije istinita priča u tvom slučaju, Ljubav i beba. Pa, kao da, priča ne, ali priča je u depresiju, ne baš u depresiju, nije u trenutak kad ne osjećamo se dobro. Kad ima vremena, mislim, život nije samo osmer i sve je okej, ne, nije samo to. Život je, ponekad imamo loše vreme, ponekad sve nije u redu, ponekad... Mislim da moramo da budemo srećni kad je ili venčanje ili kad imamo bebu ili to, ali ponekad se desi da nemamo ljubav prema to. Onda, ne mogu da kažem da to je moja istinita priča zato što nije bio, ali ja imam trenutak, ponekad ne osjećam se dobro i znam da je okej, sve je okej, sve je normalno, samo da vidimo šta je mogu, šta su lekcija o tome i to je moja poenta, to je onda... Unutrašnja je privatno, ali kako izgleda nije. Koliko si ti spreman da pokažeš svoje osjećanja i onda kada se zaista ne osjećaš dobro i kada možda ne ide onako kako si ti zamislio, da li to kriješ u sebi ili ipak odlučiš da pričaš sa ljudima o tome? Kad sam svestan, trudim se da ne krijem ništa. I ako plačam preko publika, plačam. To je teško i ponekad hrabro, ali mislim da ja nadam se da više ljudi će to raditi. Zato što to je normalna stvar. Ako sakrijemo, to je još gore za sebe i za druge ljudi. Svaki osjećaj, svaki znaju. Ako ti si tužna, ne mogu da znam ovde, ali znam da unutra si tužna i onda ako zakriješ, osjećam, ali ne mogu da kažem... I onda za mene bolje kad... Mislim, kad smo otvoreni, kad imamo ljutnost, da kaže, izvini, to nije normalno, to ne prija mi. Više da kaže nego da bude kao imbecil ili da ide po svađa i to. Bolje da kaže šta je nije okej i to je to. Da li će ljudi izaći raspoloženi nakon što odgledaju predstavu Ljubav i beba? Pa nadam se, mislim, zato što na početku je bio više drama, ali sad ima više komedija deo i puno stvari. Mislim, zezamo o tome, zato što ja volim, mislim, i kad ima drame u životu, za mene volim da ima osmeh, zato što život ne moramo da...
prihvatimo život kao ozbiljna stvar. Život je nešto zabavno na neki način. Mislim, moramo da, ako sve je ozbiljno, mislim, na kraju svaki dan kao, ne, ima puno stvari da se smeje. Hoću, ima fore, ima situacije koje su smešne i to. Koji je tvoj idealan žanr? Da li je to komedija, drama? Čemu se najbolje snalaziš i pronalaziš? Pa meni romantična komedija je najbolji žanr, zato što meni je i emocija i to. A što sam sad pisao je moj najbolji žanr. Ima nešto, nadam se, pametno i nešto glupo, kao fore i to, između to. Ali najbitnija stvar za mene je kad ima nešto tačno, koliko je pravo život. I da ljudi izađe iz pozorišta, imaju dobri vremena i razmišljaju, a da, to je tačno, a vidim sebe tamo. To meni je... Da će se pronaći u toj predstavi, da. Šta ti najteže pada kada je u pitanju i srpski jezik, ali i naša kultura? Je li ima nešto što te nervira? Trudim se da se nerviram za ništa, ali to je trud. Ne, ba, administracija, mislim, da budem iskren, administracija. Ja radim sve po redu, ja hoću da budem to, a ljudi ne razumeju ponekad. Ponekad dođem, ima greška ovdje, zašto si došao opet da mi pokaže? A ponekad radim to i kažem, ba, zašto niste pre toga mi rekli kako da to radim? E, dobro došao u Srbiju, šta da ti kažem? Pa što je to mena? I to je jedan... Ima jedan problem koji nije u Srbiji, nego u ceo svet, da svaki ljudi ima svoj deo posao i ne hoće da bude iza. E kao da nije meni, nije moj posao, ali kome je posao? Mislim, meni to me nervira malo uopšte, zato što u cijelom svetu kao, ako ti nije dvoj smeh, ne radim ništa. A to, ako imaš taj flašica ovde, a pa nije meni, ja nisam za... Čekamo nekog drugog da to skloni. E, samo sad ovako, s obzirom da si se mnogo pomerao i da si uzeo tu vodu, nestala nam je bubica. Sad ne znamo gde je bubica. Hajde da je pronađem. Eto, da mogu svi da te čuju, a ne samo da te vide. E, onda šta ste guzudili sve? Htela sam sa tobom da se dotaknem određenih tema, s obzirom da sam te pitala šta je tebi teško palo kada je u pitanju Srbija i srpski jezik. Hajde da mi vidimo i da poslušamo jednu numeru koja je starija, dakle nije nešto novijeg, što je novijeg datuma, a peva je jedna naša pevačica. Ne znam da li si čuo za Indiru Radić. Mislim da jesam. Čuo si za Indiru Radić. Hajde da mi čujemo kako ona to peva na francuskom, pa ćeš ti onako iskreno da mi kažeš kako to zvuči, jel može? Evo sad ćemo da zamolimo kolege da nam oni puste tu numeru. I da onda ti poslušaš i da mi kažeš svoje iskreno mišljenje. Samo malo još da pojačamo u studiju da bi mi to mogli da čujemo i Arno da proceni. Da li nešto razumeš? Da, razumem čovek pre toga. Pojačajte samo još malo ako nije problem. Dobro, čekaj, to nije Indira. Da čuješ Indiru. Vreme je prestano. Maja. Čovjek, razumem sve. Čekaj, njen deo. Ovo je sad njegov deo, ali mene interesuje što kažeš za Indirin francuski. Ovo ti je poznato, je li tako? Da. Izgleda kao Alain Delon i... Jedan peva, jedan priča, kao taj... Sad ćemo da poslušamo još jednom kad dođe Indirin deo. Pa ćeš nam onda ti reći. Ali ono što si malo pre čuo nije ti bilo baš najjasnije. Osim vreme prestani, le temps s'arrête, osim toga ništa nisam razumio. Evo ga opet, kreće muški glas. E onda će nam Indira sada pevati. Jesi razumeo? Kako ti zvuči ovaj francuski? Pa, prvo... Mislim na ženski glas. Pa, peva kao srpski.
Le to se tajte, to zna. To sam dakle, neke reči možeš da razumeš. Le to se tajte, samo jednu rečenicu. Ali hajde da dam ocenu. Koja je tvoja ocena za ovaj francuski? Za Indiru Radić. Pa le to se tajte, dam 9, a za drugi dam... Dakle, za 2-3 reči daješ 9, ko za sve ostalo? Za sve ostalo, pa neću da ocenim. Što znači šta nije prošla? Pa nisam razumeo. ja ocenim sebe da nisam razumeo. Nisi pre ovoga, pre ove emisije čuo ovu pesmu? Dugo sam, ljudi mi su po, mi su poslali to, a nisam isto... Nisi isto razumeo. Ali baš je slično kao Alain Delon i kako se zove, baš poznata pesma. Jedan priča, a drugi peva. Ne, dobro, je teško naučiti francuski, hajde da mi sad razumemo Indiru, da ipak francuski nije tako lak jezik za razumevanje niti za govor. Aha, koja... Je li teško naučiti francuski? Po tvojom mišljenju. Pa znam da srpski je bio teško za mene, ali kad ideš u protok strane isto, da, ba više su, mi smo drugačije, mislim, la conjugaison, mislim, vi imate padeži, a mi imamo za glagol, to je najteže, a drugi su zvuk, imamo 6 zvuk, što nemate en, a, on, e, e, u, to nemate u vaš jezik onda. Da. Hajde samo za kraj da ponovimo, dakle, 25. oktobra, Ljubav i beba. Tako je. Premijera u Slaviji u 20 časova, onda čekamo to. Hvala mnogo. Ivona Momirović je glumica. Tvoja koleginica. Da, koleginica, glumica. I ona mi je pomagala da prevodila i da za adaptaciju, zato što pisao sam na engleskom. Hvala mnogo.